Braćo, kada biste morali da izaberete između ova tri provlera samo jednog, kojeg biste odabrali, brzo mi dole u komentarima napišite. A danas, ko posljednji napusti krug, osvaja veliku nagradu. Jesse Impadine, kako je, šta ima, jesi dobar? Jesse, što ne, kakav bolan krug, o čem pričaš? Joj, Impe, sećaš da vidiš, znači ništa me nemoj pitat, ljudi moji, vi ostavite veliki lajk, znači koliko ćemo lajkova, Impe, znači minimum reci. Minimum, pa 5855. Ljudi, ako ne bude toliko lajkova u roku 24 sata, Impe i Šone zauvijek prestaju da snimaju Brawl Stars. Znači, halo, pa Impe, šta ću ja, i lupte taj subscribe. Uglavnom, uzmi Impe, znači El Prima, i nemoj me ništa više pitat. Samo El Prima uzmi. Sad, znači, moram ovog burazera trenutno da kikujemo i sve ove botove okolo, čisto kako bi ja i tebi, a i ljudima objasnio o čemu se ovdje tašno radi. Znači, vjeruj mi, ovo je bru... Jo, Impe, samo sekunda, moram nešto da uradim na brzinu. Ljudi, sad ste da vidite mapu, znači, prije nego što biste trebali da je vidite, ali nema veze. Znači, pa ostalem neke stvari, Impe, ovdje upaljene, razumiješ, to ne treba. Pa da isključi šta treba. Evo, isključujem, znači ovdje sve polako, to je to, znači ljudi moji, ovo sejvamo, izađemo, gotovo, znači vidjeli ste nakratko mapu, ali znači sad kad budemo mi ovdje ušli, razumiješ, Impe i ja zajedno, objasnit ću vam tačno. Znači pazi, Impe, pa mi smo u krugu, razumiješ, ovo je krug. Pa vidim ja. E sad, vidiš ti ove šiljke okolo? Nemoj me udarat. Vidim, šta? Pa vidim šiljke što izlaze ovdje. Pa vidim, ja. E sad, znači priđi ovdje gdje sam ja. Hoćeš izaći van kruga, ne mislim. Hoćeš izaći, hoćeš majmune. Ljudi, vidite i sami, znači šta je fazon i šta je challenge. Challenge je taj da se mi ovako prebacujemo preko ovog zida, tačnije preko ove vode. I bukvalno da ideš tamo. Pa imaš gadget, brat, aj proba, evo. I vidiš sad, ja kad sam ovdje, dok ja dođem, brate, ja sam više otpola helta, razumiješ, izgubio. Uglavnom, bilo bi ovo dosta zanimljivije da ima više ljudi, ali bit će, dodat ćemo mi kasnije, tako da, od vam, Impe, nemoj me udaraba, nemoj me, Impe. Neću, evo. Dobro, to je to, hvala. Hvala, 1-0 za mene, ljudi, ajmo dalje. Halo, bolam, pa ovo je doktorizam, razumiješ. E sad, Impe, sad ćemo da ubacimo ovdje botove. Nemoj botove, da invajtaj nekog. Pa ajde, može, i ja sam zato da invajtujemo ovu braću našu. Znači, ajmo sve da invajtujemo. Ovako, to je to, već ulazi ljudi, Impe, već ulazi. Znači, jel ti možeš invajtovat nekog? Ne mogu ja izvajtovat. Što ba? Nikoga, ali nema veze, evo, došla dvojica. Super, super, ajmo sad ready, znači da idemo zajedno da igramo, ljudi moji, sam da i oni idu ready i to će da bude bomba. Ako oni uzmu druge brolere, kako ćemo izvesti? To ne znam, brate, iskreno, ova mapa je, ljudi moji, najviše za El Prima, baš iz ovog razloga, ali mogu i drugi brolere da dođu u obzir, tako da, ono, razumiješ? Da vidimo, nije loše, pazi ovo. Ja mislim da ova braća, znači ove bratine, nisu očekivali. Obavezno, ljudi, pišite mi dole u komentarima da li želite da igrate s nama pa da vas invajtujemo. Znači, to pište. O, gledaj ovo, Impe. Drž ga, Impe. Bac tamo. Jes, on je long range. Ali vjeruj mi, buraz. Vidi ovo, njih udaraju šiljce, razumiješ? Pazi, ovaj je tu. O, vidi ovo. Impe, upće mene ovaj burazer. Lažeš, neće. Oću. Jesi htio, pa ti si htio, majmune, jedan mene. Jesi. Impe, ubit će me ovaj. Ubi me ovaj burazer, jao, ljudi. Uglavnom, skontal ste i ja mislim da je ovo brutalno obavezno ocijente u... Sam ja ovog, ali ovaj mene. Thanks, GG, svaka čast. Znači, obavezno ocijente moju mapu od 1 do 10. Ha? Šta pričaš ti? Na mene si htio konju jedan konju. Impe, vole, vidio sam ja da si krenuo na mene, rekao bolje ja tebe da bacim preko zida, tašte i preko vode nego ti mene. Ja, ali sad će možda i oni uzeti El Prima. Pa sad ćemo da vidimo, Sad smo rekli, braći, da uzmu i oni El Prima i bukvalno da se ne udaramo, znači da samo koristimo gadget i da se prebacujemo preko zida. Joj, bit će zanimljivo. Impe, halo, imam ja još jednu caku, znači koja će da bude još duplo zanimljivija, ali posle ovog ću ti pokaza. Vidjet ćeš sve, znači ništa, ste skiraj. Ljudi, pažljivo gledajte ovaj video, svaki sekund, znači svaki sekund videa gledajte, jer bukvalno nakon tog, braćo moja, šut, pa šta ću ja buraz, loše sam bacio, znači bit će skriveni kod i ko pronađe ovaj skriveni kod u nekom dijelu videa, dobija srce na komentar, odmah mi. Vidi, ja mislim da ovdje najbolje je se kretat ka sredini. Znači ono, odi vamo majmune, dođi.
Ali ja više gadgeta nemam. Op, vidi ovo. Jao, bura, GG. Sad ti je uradio. GG, nemaš ti više gadgeta, jel? Imam još jedan. I ja imam još jedan, čekaj. Dobar. Odmamim. Dobar. Jao. Dobar, izbacio sam te. Jel si, vjerovatno smo svi iskoristili gadgete, tako da. Nismo, ja imam. Otkud? Ja imam još jedan. A što lažeš? Evo sad ću da vidiš, op! Otkud ti majmune jedan? Opa, kak sam ga bacio! Jel to što se tiče gadgeta? Sačka, nek ovaj se vrati. Aha, ajde nek se ovaj vrati i onda kreće ljudi moji fight, znači u krugu. Ajde, idi gore, ja ću ovdje. Ajde, to je, raspoređujemo se. Nek one odu dole, onaj desno. Ajmo onda. Skontajte. Ej, ovaj, dobro, ništa, ajde Impe, sad idi udaranje. Aj, udaraj. Nemoj mene, prijatelj. To, drži Impeta. Uj. Impe ovaj ima gadget. Ne znam samo otkud mu toliko gadgeta. Dobro, nije možda iskoristiti. Če? Dobro. Opa! Vidje ovo. Ali ti si Impe taktičar ovdje. Ti si taktičar ispo. Nud, vidli ste, one se najmanje udaraju, braćo moje. Ne, vezi. E, gledaj sad ovo, Impe. Pa sad ovo. Gledaj sad ovo, znaš koje će ovo tek ludlo sada bude. Znači, moramo ljudi moji ući ovdje da izeditujem mapu prvo. Znači, samo lagano. Tako je. Znači, pa sad ovo. Ide ovo i dodat ćemo. Ma dosta, to je to. Znači, samo ću ovog da dodam. Nit ćeš sad, Impe. Znači, ajde redi, ništa se ne skiraj. Vjeruj mi, evo, znači, vjeruj mi, nije loše ni sekunde, 100% ti kažem. Ajmo, dodao sam robota, Impe, ne znam da li si mogao da vidiš robota. Znači, robot se stvara, on nas ubija, tako da ide izazov u izazovu, ljudi. To dva, vi kako, vidi mene, ja iskoristio gadget, brate, džaba. Hvala, brate. U stvar možda i nisam. Nije me ni dotaklo, odlično. Nisam iskoristio gadget. Evo ga, Impe. Stvorio je se, jednu ga gore. Vidiš, on njeg sad udara, brate. A ja ću probat nekog da bacim sad ovamo. Koga ćeš ti probat da baciš? Aj! Dobro. Ne! O, Impe! Impe! Eto vama robota. Ubijte vi robota ako možete. Aj, ništa me zeznu, brat, ja ne mogu da vjerim. Oj, dobro, zeznuo sam ja njeg, ništa ste skira. Impe, ovaj ima gemove. Jao! Nemoj ovo, molim. Impe. Ej, ne mogu da vjerim. Impe, on ima gemove. Nemoj gemove. To je, ja imam ult. Nemoj udarat. Imam ja ult. Op, dobro. Op, bacio sam ga, to je to, lagano. Dobro je, ispalo, super. Ja imam još dva gadgeta. Otkud ti dva, ja sve iskoristim, Impe, alo! Pa buraz, ja sve iskoristio, ljudi, maj! Ne znam ja. Bro. Iskreno, brati, iznenadi me ovaj range nekad, razumiješ? Hoće doći još koji robot čovjek. Nemoj udarat, Pa ovaj mene ubi čovjek brašno u meni i sad se on okreće. Ja ću poginuti ovdje, Impe. Nemoj da se bacio papak jedan. To. Eh, ajde da ubijemo ovog, znači koji je ovo drugi robot, jel de? Ja, Impe! Mene će moji da ubiju. Dobro, ubiju. Mislim, moji ovi, ova braća će me ubiti. To je to, fantastično. Čekamo sljedećeg robota, ljudi. Još jednog robota, Impe, gledaj zone. Ajde da vidimo stvarno šta će se desiti, znači kad nam priđe skroz zona. Baš me zanima. Vidite, ljudi, sad se brže spunuje ovaj robot. Evo ga. Gdje li je robot? Evo ga, vam majmune. Impe, imaš ti gadget slučajno jedan? Nemam, brate, nemam, tu je mali problem, ali nema veze. Pa njega će zona. Dobro. Ne! Šta je ovo, ne, šta ne? Pa što, a što se... Pa nisam ja, pa Impe, ti govoriš te ne i udaraš me, majmune. Nisam, majmune, jedan, ja nikog udaru, ovaj mene udaru. Izvin, molim te, nisam ja htio ovo. Joj, ne mogu da vjerujem, brate. Vidi ovo, Impe, vidi najlakšeg vina ikad, vidi ovo, pazi ovo. Daj, pa ispusti, ispusti, daš ti. Majmune, čekaj, buraz, izvin, čuj što sam si ja uzjavku, čovjek me udara, što sam se uzjavku. Pa dobro ja, ali ti govoriš te ne. Ajmo sad ću upti odmah. Ajde, redi. Sad ćemo vi koć koga upti, Impe, ne znam, ali primijetio sam dodao botove. Znači sad nas je ovdje 10 u krugu. Neka. Ljudi moji, pogledajte sad ovog ludla, nemoj Impe, molim te od mene dira. Nemoj, buraz. Ma kakvi ba? Nemoj ba, brate, nemoj zezat, majke. A što tebe uvijek spuna tu? Majmune. Vidi ovo, baci ovog umjesto tebe. Vid, ti stvarno ćeš mene da ubiješ prvog, ja? Možda, ja. Dobro.
I majmune, jedan majmunski bit ćeš za ovu. Pa sad ću ja vrat. Uj, ja ću pogin. Uj, mene ubio ovo, ubili me šiljci. Vidi ovo, i on pobjedio. Pa ljudi, jel ovo fair i pošteno? Ma jasno je nego fair i pošteno, ja ne mogu da vjerujem. Ajde, marš majmune, ajde odmah redi opet. Da li možda da uzmimo nekog drugog impe? Pa hajde, ajde da probamo. Ajde da probamo, ja ću, uzmi ti koga ti hoćeš. Ja ću... Uzmite koga hoćete sad. Jo, ljudi, ja mislim da bi ovo bila dobra opcija, šta vi mislite, znači ovaj problem. Ovo je ušarika na sad petero, tako da ovo je odlično. Oj, to, bomba, brate, nek ima nas, znači, braća su tu, drago mi je, braćo, što ste i vi tu sa nama. A, uz ovog, vidjet ćeš. Ajde, redi. Ovog vidjet ćeš, dobro, evo ja sam ovog vidjet ćeš. Evo još jedan hoće da se džajna. To, ma idemo, bala, idu, bratine, najjače, bala, nema laž, nema prevare, nemojte ljudi. Nemojte, ne znam gdje mi onaj čekić. Halo, nemam čekić. Kakav čekić? Ovo nam čekić što, ma ništa, zaboravi. Ajde, redi. Evo, sam sekundica. Pa svi redi i samo impeta čekam. I uvijek je tako, ljudi, svi ga čekam, znači, vidite vi. Evo, i ovaj sad nije redi. Pa majmune, pa imp. Pa majmune, ajde šta radiš? Ajde, mene se čekaj. Ajoj, budali, pa... Sad ćeš vidit. Sam polako. Sad ćeš da vidiš, eh. A, Derila si! Ja mislim da je dobar za ovim mapi. Frenka, jel? Pa što Frenka, konjino? Gledaj sad što Frenka, gledaj što Frenka! Oj, burat, pa do... Impe! Pa gledajte, ljudi, ovo budali. Vidi ovo! Koliko je ovo trebalo? Ako je trebalo 2 sekunde ubiti me, najde redi odmah. Pa daj ba impe konjino jedan, nemoj tu uzao da stanuje ljude. A uuu, problema. Dobro si uzao, iskreno, dobro si uzao brolera, nema šta. Ljudi, ovaj brawler je GG, razumijete, mislim Frank. Nisi iskoristio Derila. Bo kako, bolan impe, dobio sam ja ultu. A ja sam se srolo taman da ti mene ultaš. Jo, sad će biti zanimljivo. Ne. Dobro. E sad, znači dobro je da nema niko jel prima. Umro sam, htio sam da pobjegne van zone, ali sam umro, tako da znači. Aaaa, ja sam sebi izbacim impe. Impe, help. Ne znam što se Derila. Ne znam, nije, dobro je. Vidi, bot će pobjeti. Aj, kako ti pobjedi, jel moguće? Ko? Znaš kako si pobjedio čudno? Pa kako, pa... Pa blovaj, ode, zaznuo se, ode gore do bota. Pa, nije ovo čudno impe, ovo se zna kako se pobjeđuje ovako. E, ajde, sad ću se nekog drugog da vidimo. Ajde, ja mogu da zamijenim još nekog problera, ljudi. A stvarno ne znam, braćo, koga. Možda... Stvarno ne znam ja koga uzeti. Mislim da ja znam koga bi mogu uzeti. Iskren da budem, ne znam... Sad ćete vi, ljudi moji, da vidite. Znači, ovo je da bude taktika GG. Jel impe, jel mogu ja sa morticom, brate, preko vode ono da skačem? Ne možeš, ne možeš. Ne možeš, nemoj da ništa, ljudi, zaboravite. Ko ono, može? Ja sam konto mortica, ali može, majmun. Ajde, ništa, kakav majmun. Uj, bravo, majmun je isto dobar za ovim mapi, ali nemam ja majmuna. Ali malo helta ima, tako? Da, koga sam, zaboravio sam koga sam. Ja sam Fenga uzo, znači Feng je tu. Dobri kruveri, dobri kruveri. Koga si uzo, ne vidi ja. Rosu. Rosu, Rosa je jaka. O, impe, meni za frame dropa. Jesti jaka. Buraz, meni frame drop se desio, valjda smo svi aktivirali ova čuda. Izgleda. A, ljudi moji. Vidi majmuna. Svaka čast. Majmun prejak. Gledajte ovo, ljudi. Dobra, tako. Ne, GG. Hoćeš ti majmuna, ajde uzmi ti majmuna, ja uzmijem nekog drugog. Znači, Fenga neću da uzmam. Možda, ne znam stvarno koga da uzmijem, brat. Evo majmuna. Koga si majmuna uzao, jel? Aha. Uuuu, ne, uzao sam Bibi, Bibi, impe, Bibi sam uzao. Ja kontam kad zamaknim, sve ću vas odbacit, razumiješ? Samo se makni od ljudi jer te mogu ubiti brzo, kontaš. Pa ne, impe mene loše spawnuje, razumiješ, to je problem, brat. A dobro, nema vezi. Ajmo sada probamo, ljudi moji, ovdje šta će da se desi. Evo ja, pobjegu od slajmona. Uuu, gledaj mene. Hop, uzmem ovu. Uj, daj hot, neee. Brate moj, a ti mi je ubio, jel majmune? Pa ljudi maj, pa ja bi njeg sad nogom u glavu udari. Vidio i pobjeće, dedek te ubije ovaj. A dobro, nije ovo bot, ovo je brat. Uuu, ali impe, iskreno prejak je ovaj problem kojeg je on uzeo, jer on ima 2 života. Stvarno, aha, to je... Znači, to je to. Ljudi, braću, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu.
Ne znam, Impe, šta ti misliš, je li to to, je li dosta? Pa ja mislim da je dosta, ali ako žele još možemo snimiti, nije ljudi, nikakav problem, pošto prezanimljivo, braćo moja. Tako je, braćo, podsjetite Impetov kanal, obavezno lupte i tamo konjek subscribe, lupte i ovdje subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj! No.